I veliki pozdrav Račurde i dobrodošli u današnji video. Kao što je nastalo, nastavljamo dalje AFA Master Ligu. Danas nam je po redu 17. kolo protiv Chelsea iz Londona. Tako da prema što krenemo, obavezno ostavite svi like. Trenutno smo u krizi rezultata. Da se sad ću da vam pokažem, znači samo prvo svi koji verujete da možemo prekinuti ovaj niz da nastavimo sa pobedom, ostavite like. Tako da kao što vidite da je superstar i 10 minuta težina. Idemo na meč sa Chelsea pa ću vam tu pokazati, znači malo sam sad prošlo krenuo sa snimanjem. Menjam formaciju, gledao šta mi je najbolje da odradim. Dresovi su skroz ok, tako da ova je formacija s kojom ću igrati, znači 4-3-3, ova je iskreno formacija s kojom ja najbolji igrač s kojom se snalazim, znači gledao sam, čak mi nije toliko da jurim overall samim igračima, nego mi je prosto sam da li Chelsea mora da ima one njihove Samsung dresove, samo da vidim, nema, wow, nema ves, može i ovo, tako da idemo na meč na Marakani protiv Chelsea, stavit ću bude noć, nemam pojela šta, nek bude noć. Tako da idemo na meč protiv Chelsea, ja kažem, imali smo krizu lošeg rezultata, ali kao sad sam odlučio, pošto igram i dosta različitih serijala kao što znate, odlučio sam samo da prosto igram i ovdje igru koju praktikujem svuda gde igram PES, da znači neću da se, jedno vidjeli ste da je gledao neki serijal Euro sa Srbijom, da sam tu dosta isto podredio samo i tu smo bili na sreću uspješni, ali sam odlučio, kažem, da prosto forsiram svoj stil igra, naravno ovo ne možemo da dobijemo pojačanje i to, znate, kad god radim neku master ligu da se dovode pojačanja i sve, da prosto uvek imam neki taj profil tip igrača koje dovodim, koje volim, kažem, ovdje smo sa timom, znači zatečeni, ali iskoristit ćemo, igrat ćemo i tu informaciju, da su ovi futboleri stvarno odlični i mogu manje više u svaku iluziju se snađu. Sada s loptom je Savićević, Savićević ka Šabanađoviću, Šabanađović za Prosinečkog, evo ovdje gore, Pixija, Pixi, evo ovome vam pričam, ali pored gola lopta. Vesplat u trećoj minuti uspeli da stvorimo jednu jako dobru šancu, nažalost nismo uspeli da postignemo gol, Courtois izvodi ovaj prekid, čudno mi da Čeh ne branim, samo baš boću pogledam, izvinjavam se, nisam obratio pažnju. Čeh je na klupi, ali dobro, da, stvarno Chelsea je, kao što vidite na papiru, mnogo dobar, samo Drogba i neki futboleri igraju van nekih, u nekim čudnim pozicijama. Drogba s loptom, Mihajlović, Džajić, ide Dragan Džajić sada, Dragan Džajić može gore za Stojkovića, au, Dule isprati, Dule Savić i brani to Courtois, brani to Courtois, evo za 6 minuta već dve dobre šanse i deluje mi, evo, za razliku od prethodnih meča, nismo za 90 minuta, ću kažem 182 meča, stvorili neku dobru šancu, a sad smo već za 6 minuta stvorili dve sasvim solidne šanse i to me onako dosta ohrabruje. Evo ga ovdje Dule Savić, ipak tu je bio ispred, ako se ne varam, SN koji se čak i dovodio u skorošnje vreme sa Crvenom zvezdom i možda mogu pređe, ovdje lepo istrčao futbaler njihov. Ovdje će Šabanađović preseći, Šabanađović ka Vidiću, Vidić baca za Sinišu Mihajlovića, Siniša Mihajlović ka Džajiću, Petresku, Kateriju, Desa ili Babajoro, Babajaro, Azar, Stojković, Dule Savić, Dima sada može, ok, ovo je Courtois, tu su Šabanađović i Azar, nadskočio ovdje, jako lepo, Gulit, Essien, Terry, preseko je to Džajić, taj pas Terry, ali dobro, Desa ili, znači, gledao sam Chelsea je u donjoj polovini, tako da i sa te strane možemo kažemo, možda i ako kažem da su ovdje svi tim ujednačeni, neki timi možda koji sam očekivao će biti bolje rangirani, nisu. Pa neki koji sam očekivao će biti baš prinuta, Bele su dosta bolje plasirani, ne hvata to Beara. Živo loptu uhvatio. Ali imamo Savićevića, mislit ćemo glavno da Prosinečkog, možda je mogu i da prinje Savićevića, ali nisam teo da prepustim slučaju situaciju. Ovdje Prosinečki, ne mogu naravno gubiti Gulita loptu. Mihajlović, Gulit koji je to naravno najpoznatiji njegov deo karijera proveo u, da kažem, možda da kažemo u Milanu. Da imamo sada Šabanađović, tu je bi Van Basten isto. Ovdje Bravo, da imamo sada Savićević za Šabanađovića, ovdje može jedan lep centaršut da se razvije, tu je Prosinečki, ali glavom je bio tu, ako se ne varam, Desa ili, tako da bit će korner za još jedan, Joe Dobby Mikijel, tu da imamo Vidić, Vidić, koji je naravno dosta puta u karijeri igra protiv Chelsea, Stanković, prima je da imamo sada lopta, uf, ovdje Gulita, kažem opet, jako, jako provadi s pasejima, Šabanađović šutira, pustit ćemo ovu loptu u aut, Mihajlović, evo ga ovdje Stanković, ako se ne varam tako je, Dejan Stanković, Stanković može dole pas ka Šabanađoviću, evo ga gore Dule Savić, okreni Dule, Dule Savić, izblokiran je, branit će to Courtois, kažem evo, za 26 minuta, inače još jedan veliki problem koji sam rekao,
Jako smo tu u vrhu tabele, mi smo ekipa koja je druga najviše primila gola, naravno dali smo ih i najviše, ali definitivno je problem taj ogroman broj primljenih golova i na tome moramo da poradimo, znači jeste da odigramo ofanzivno, prosto nije kup sistem, pa kao biće produžeci to ode, ne ide nam i 0-0, naravno moramo ići na pobedu u svakom meču. Stanković, dobili smo čak i prednost, mislim da je ovdje Mikel bio zakačio Stankovića, Pixi, lepa passing igra, ali ovo je trebalo ići za prosinjačnog, držao sam pečuku na dole da bi dodao na veze. Kraj je Dejan Stanković, dimo, Dejan Stanković, pored gola je to bilo, šutira čak i Leo mnogom slabijom svojom Dejan Stanković. Courtois, Kateriju, Teri, ka Petrescu, Petrescu, ka Drogbi, Gullit, Hughes, Ne, nisam teo da viću crveni, primit ćemo gol svakako sada. Crveni sigurno da je, ne, opomena, ali bit će 1-0 za Chelsea, jer ne vidim kako ćemo da odbranimo Slobanja koji je na ivici kaznenog, do sad nismo ni jedan odbranili. Brani, a znate zašto, sad ću da vam objasnim, ovo ne bih sigurno, zato što sam prošli put mislio da smo igrali protiv Steaua, sam primio gol, ja sam krenuo prerano, znači samo je fora da vi stojite tamo da on pomisli da svi nećete baciti, ono samo se zaletite, evo kraj loptu Dule Savić, dimo sada, ide Dule Savić, vuče ga tu Teri, Dule Savić, izblokiran je, bit će još jedan korner za Crvenu zvezdu, lepo preseča, znači koristimo njihove greške, eto korner smo uspeli da izborimo, Siniša Mihajlović izvodi ovo, Mihajlović, ovo na drugu, Džajić, ipak ovo, mogu bi Džajić od ispred Terija. Ovdje sam nekako provao neko improvizovano građanje da bi dobili aut. Prosinečki, Prosinečki ka Stankoviću, Stankoviću, pročitali su ovdje, ovo je bilo ja, realno jako očigledan pas Stankovića koji je Sijen bez većih problema pročitao. Ovdje je trebao Belodedić, izvršit ćemo ovdje, ovo, jako lepo ide i... Bjana! Šta se dešava? Evo, ako ovo nije dokaz da je ovaj, ja nisam promenio na Bearu, ako ovo nije dokaz da je ovo ubagovano, kako smo mi sad, evo, ajde sad molim vas ime i kažete kako je ovo. Šta je ovo? Ako ovo nije bug u igrici, ja sigurno nisam, znači da biste promenili na gomak, me morate pritisnuti L1 i R3, ja sigurno nisam to pritisnuo. Ne mogu da verujem kakve se stvari dešavaju. Evo, ispala mi je pečurkica, ajde igre, nema veze. Znači, ne verujem šta se dešava. Ne verujem. Igramo odlično ovaj meč. I onda se desi ovakva glupost i primimo gol, gleda Prosinečki, može Dule Savić, sad može da zadula. Daj, preseci je, jednom je uhvati. Drogba, ka Hughesu. SN. Kralja loptu imamo sada. Može. Može da je za Stankovića, vratit ćemo dole za Savićevića, vidimo sad tu Dule Savić da utrčava, ali ne znam, okej, kraj loptu Prosinečki, Prosinečki, sad go, ajde Džajiću! A ne možeš, brate, u akciji da toliko, kako se zove, sporo reagujete, evo, znači, ja mislim da je ovo dokaz da je ovo sve, ne znam ga nije ovdje od Lampeštela, nego, bolto go smo dali, ali ja sve sam vidio, ali ovu životu nisam vidio. Ne znam šta da vam kažem, stvarno. Bukvalno sam u šoku da gubimo. Znate kad sam u šoku da ne verujem šta se desilo. Ali evo, ko gleda? Znači, od ove utakmice s Dinamom, znači svaka utakmica, neka glupost mora da se desi koja je bug. Koja je bug, znači mora, vidi. Šta mu daješ prednost i tebi ću nogi da odsečem, sudija. Znači, ne mogu da verujem, ja ne mogu da verujem. Evo, prošla je, koliko je, ja ću do kraja meča obojem pod uskom ovo. Ovo bi Mihjel, Baba Jaro, SN, ka Gulitu, imamo ide Prosinečki, Prosinečki, vuče Prosinečki, Prosinečki dalje u napadu, Prosinečki, tu ga Gulit, Juri, Prosinečki, ne znam. Tu su Belodedić i Hughes. I naravno dolazi do njih lopta. Ne, stvarno nemam više ni nikome, ne znam. Znači evo, pogledajte, vi morate R1, evo vidite sad, to sam, znači morate ta dva dugmeta koja sam sad uradio pritisnuti da ste promijenili golmana. Ja sam prvi put vidio da je meni, znači meni je
na X-u bila, kako se zove, desna ruka, znači nisam ni bio ni dirao desnu tačku, kamo sam pritisnuo R3. A to je baš jako kao dugme koje ne možete slučajno pritisniti, morate baš jako da ga pritisnete da bi se odreagovalo. Nasta. Gulit. Stanković. Ide Stanković ka Stojkoviću. Au. Teri. Desa ili. Baba Joro. Azar. Džajić. Prosinečki. A ga dole ovde. Stojković. Dobili smo i prednost. Šabanađović. Prosinečki. A ne može. Baba Joro. Desa ili. Gulit. Baba Joro. Azar. Savićević. Stojković. A što se okrećeš, ko ti je rekao da to uradiš? Ne, a mislim da stvarno futboleri Chelsea-a ili bilo kog naših protivnika mogu samo da stoje i da čekaju da mi pogrešimo. Ne moraju se cimaju u odbrani, realno. Mihajlović i Drogba. Petrescu izblokirana je. Ajmo gore, a ne njemu, brate, ja ne znam, napravite count koliko ja puta po epizodi kažem ne njemu. Bravo, bravo i onda usereš. Desailly, kradi to, bravo, ajmo sada. Centar šut, ne znam. Hughes, sad će gore da mu vrati, a vidit ću, moguće, ništa, bravo vidit ću, požrtvana intervencija Vidića, Stojković ide, ide Stojković, Džajić, aj molim te da uspe, a vidi. Ajmo, sad ide Mihajlović, centriram kad Dulet u Savjeću, Kugnjini, Stojković, a što je puštaš Siniša, što je puštaš? Belodedić, Belodedić. Šabanađović. Ajmo. A ne može, ok, ispucali su ovde. Napravit ćemo neku izmenu sada, vidimo da je pravio da bacuju Robena i Gianfranco Zolu. Napravit ćemo izmenu neku, sad ćemo imati šta ćemo raditi. Izbacit ćemo Šabanađovića, ubacit ćemo Pančeva. Izbacit ćemo Prosinečkog, ubacit ćemo Mitića, to je to. Nesta. Savićević. Evo sad sam ja spetio, iskreno što ne znam što da radim s loptom. Može evo Mihajlović. Belodedić. I oni se igraju totalni bunker. Stanković ka Mihajloviću. Centrija Mihajlović, to boksuje Courtois. Dolazi kod Robena lopta. Beodedić s loptom, pa primi je, vidi ovo, pogledajte šta se dešava. Znači uzme najkomplikovaniji način da primi loptu. Beodedić, ne njemu! Više, više, ne njemu, dole blej sam futbaler i on doda futbaler, ne neću. Stvarno više, evo, mislim da je današnja epizoda stvarno podatak da više nije ni tome kako ja igram, nego da se dešavaju neke stvari koje, ne znam. Stojković, vidi. Ne, ja sam već gledao vamo. Bukvalno me briga, namerno sam ovo radio, dobio crveni, žuti, sve mi jedno. Briga. I bilo bi mi draže da ga sad daju. Molim te, daj ga Zola, daj ga. To je to. Eto, još jedan pokazatelj da, ne znam ni kako da definiš. Ne, stvarno više ovo mislim da ne može da se definiša. Pogledajte se, ne znam, neću komentarišem, stvarno. Pali smo na petom mestu i Ajax nas je prestigao, a što najveće da smo pobedili
približili bi se na samo pola boda od trećeg mesta. Ne znam. Baš dosta čudnih stvari se ovde dešava. Igramo sa Spartakom bratski derbi u sledećem meču. Tako da, braću, da je to bilo to što tiče videa. Ako ste uživali, obavezno ostavite like, šerujte, subscribe. Ne znam, više sve me napada, brate. Like, share, subscribe, vidimo se u sledećem klipu. Ćao!